emotivne trenutke i na sve ostalo. Nekako si Ki prećutao na mnogo velike uvrede, ali sada i u ovoj, ajde kažemo, tvoje vezi sa Lunom, takođe Luni ćutiš kada te vređa u mnogim situacijama i nazivate pogrdnim imenima. Nekako se napolju stiče utisak da ti jednostavno imaš taj neki, da ga nazovem, fetiš da te žene vređaju. Pa me zanima da li je to zaista kod tebe tako. Da, to mi je ozbiljan fetiš. Nekako se napolju stiče utisak da ti jednostavno imaš taj neki, da ga nazovem, fetiš da te žene vređaju. Pa me zanima da li je to zaista kod tebe tako. Da, to mi je ozbiljan fetiš. Nemam fetiš da me žene vređaju. Terapija. Drugo je kad ti neko kaže, to u afektu, a drugo je kad ti neko, kaže to u neko smisleno zaista, tako da Luna mi je to jedino izgovorila u trenucima kad se mi posveđamo, kad ja njoj izgovorim, isto takve stvari. I on kriva ako ga izvređa neka žena, šta treba da ošamari, da se svađa? Ja zaista ne znam kako da reagujem u trenucima kad mene neko izvređa. Da li ja treba...